Šefica Crnogorske delegacije u Parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope Maja Vukićević neće glasati za prijem takozvanog Kosova u Savet Evrope. Zaključak je sa sednice glavnog odbora Demokratske narodne partije Milana Kneževića. Prethodno je poslanica Maja Vukićević poručila da bi glasanje Crne Gore za članstvo Kosova u Savetu Evrope bio direktan nož u leđa bratskoj i prijateljskoj Srbiji. Mila Đukanovića smo možda smenili, ali su loše prakse njegove politike ostale. Znam da ima onih koji smatraju da to tako treba, ali taj podanički mentalitet treba poraziti uvek i na svakom mestu. Parlamentarna skupština Saveta Evrope se neće na ovom zasedanju izjašnjavati o ulasku Kosova, ali kad god to pitanje bude bilo na dnevnom redu, ukoliko budem u sastavu crnogorske delegacije, lično ću glasati protiv te odluke, rekla je Vukićević. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.